Hello, pozdrav svima. Šta se radi, drugovi? E, drugovi, evo jedne gljive za sve one koji ne znaju. Želim da vam pokažem jednu vrlo, vrlo jestivu zeku, rusulu, krasnicu. Zove se Rusula virescens, golubac. E, za oni koji ne znaju, ona je sva zelena i vidite, raspucala svuda oko šešira. Vidite, ima te kocki, raspucale zelene kockice. A kao kad ste, na primjer, krečili, pa vam se onaj kreč tu, zeleni neka boja kreč, pa se sve stegu onako ponovo onaj, tako izgleda. A nije teško da se nađe. Znači, zelena krasnica i, kao što možete primetiti, ima tu raspucalo svuda. Prosto, mnogo lepa gljiva, ja sam našao 3-4 sam našao, nisam mnogo našao. Ne može, nema samo, eto iznikne negde, naletim, ali je nema. Ali dobra krasnica, što kažete. Znači to je vrlo dobra, ukusna, jestiva krasnica. Još jednom, zelene boje, kao kad ste bojili nešto, krečili, pa vam ostalo nešto od kreča, zelena boja. A plus raspucala svuda po obodima šešira. Počeš i od sredine, naravno, to je to.